Od rada na pijaci niko se nije obogatio. Ja ne mogu kuću da napravim od ovoga, ne mogu auto da kupim, ali dnevne potrebe moje lične, moje djece, ponešto, eto to je. Nema mnogo onih koji se i time mogu pohvaliti. Zato su članovi Pozitivne Crne Gore obišli prodavce i mušterije i na zelenoj pijaci im predstavili program. Uzmite sudbinu u svoje ruke. Dobro. Svi mi volimo Crnu Goru, volimo. Ali Crna Gora koja će da brine za građane, a ne za krupni kapital da ga đavo nosi. Nije bilo priče samo o tome šta nudi stranka, već i o potrebama građana, koje sigurno nisu stale u program. Gospodine Mice, mene treba zima. Treba zima, pa ništa, doneću vi zima, samo vi naručite. Samo vi naručite, izađite 14. oktobra da glasate. Šalu na stranu, problemi su ipak, kažu u Pozitivnoj, ozbiljni. Mi delimo zapravo sudbinu ovi ljudi koji ovde rade. Problemi su veliki, narod nema para, teške su, velike su finansijske obaveze za njih. Suština ekonomskog programa Pozitivne Crne Gore jeste građanin, a ne profit. Zato smo danas u ime Pozitivne Crne Gore došli da obiđemo naše građane. Pojedini ipak priželjkuju obilazak onih koje je teško da će sresti na pijaci. Ja bih opet Broza i njegove komunice. Dok ne dođe, vidi, dok ne dođe Broz i Partizani, da ovdje luperi na ovo kontiskuju, nema za nas sreće. Tako ne mali broj prodavaca i kupaca ne zrači optimizmom. Ne zanima me država uopšte. Neću da pričam o tome, vidjet ću kad izađem. A neki se već mogu pomiriti sa tim da na izborima, bar ovim 14. oktobra, neće vidjeti listu po njihovom ukusu. Znaš šta bi značilo? 10 baba da uđu, da iščeraju sve iz skupštine, iz vlade i sve, pa nove neće sa marca da dovedu. Drugoga izlaza nema. Ovo ovako ne valja ništa.